lepo mi je što ste došli da vidite i nikad nemojte da zaboravite vaše poreklo i korene, a da očuvate tradiciju. Šta to znači? To znači, ako vam baka kaže obuci devojčice narodnu nošnju, ti nećeš reći sigurno, to mi se ne sviđa, nego ćeš da kažeš hoću baku, jer to više ne postoji, to nigde nema da se kupi. To sve ruke rade, znači ta vaša baka je to rukom uradila i to je jako, jako lepo i za poštovanje veliko. Ko hoće da nešto radi, pa počne i kaže ja to ne mogu. Ja vam kažem ovako, nikad ne odustajte. Ono što počnete, to ćete nekad i da završite. Ako uzme dečko jedan da pravi neku stalažicu od drveta, pa kaže, ma ne mogu, može. Danas će da ukuje dve daščice, pa će da ostavi. Sutra još dve i eto. Znači, za 2-3 dana stalažica je gotova. Ako devojčica uzme da plete nešto, pa kaže, ne mogu. Može, danas će dva reda da isplete, sutra tri, i šal za nekoliko dana za njenu lutku je gotov. Znači, morate da se naučite da poštujete ono staro, ono tradicionalno, da ga čuvate i da i vi nešto obnovite od toga. Jer mi, bake stare, jednog dana nas neće biti, pa ko će onda da vam pokaže, nego vi da naučite da i vi sutra nekome nešto znate i pokažete. Jel smo se dogovorili? Da! Bravo, hvala vam puno. E sad, desu se osvrnite malo da vidite ove predmete. Mi smo pomogli u stvari ženama iz udruženja žena Mezul iz Vlaškog Dola da se realizuje njihova ideja o organizovanju tih kreativnih radionica. U pitanju je obuka svih zainteresovanih u izradi ručnih radova, to je pletenje, heklanje, vez, možda i šivenje i izrada suvenira, dakle i odevnih i upotrebnih predmeta i svega ostalog čemu su vične naše žene. I po njihovoj zamisli te bi se radionice odvijale u Vlaškom Dolu jednom nedeljno u toku ovog zimskog perioda, vidjet ćemo posle prema interesovanju da li će se nastaviti. A najava, promocija tog lepog događaja, lepe ideje, odlučili smo da bude u ovom etno kutku jer je idealan prostor za takve sadržaje. I kao što vidite, bili su zainteresovani ljudi iz osnovne škole, Olga Milošević, vjerojatno bi i iz drugih, ali ovo se nekako brzo moralo da ide. Pošto deca imaju taj predmet narodna tradicija, njima je ta očigledna nastava koristila, zadovoljni smo što su bili, došle su i žene iz drugih udruženja iz naše opštine i ne samo žene, ima i muškaraca na našu sreću i zadovoljstvo. Došle su žene koje se samostalno bave izradom suvenira i tako nekih sličnih predmeta, što bi se nekad se sve to zvalo jednim imenom domaća radinost. Mogućnost da se nauči izrada svega toga i da se eventualno komercijalizuje kasnije, da se to plasira na tržište, je svima veoma bitna, veoma važna, pa će se u buduće i o tome razmišljati, a lakše je da se ti proizvodi plasiraju preko udruženja i zato je važno da je udruženje Mezul stalo iza ove ideje. Inače je to vrlo popularno, taj rad umetničke kreativne radionice, izrada tih tradicionalnih predmeta i ozbiljno se ljudi time bave. Jutro smo baš dobili jedan mail u kome jedna radionica iz Kruševca poziva sve na nivou opštine da se priključe zbog plasmana na češko tržište. Eto, to je za sad prva informacija, ali vidjet ćemo šta će kasnije biti od toga. Dakle, zainteresovanost postoji i potražnja za takvom vrstom predmeta. Može li neko da obuje ovaj opanak? Ne. Zašto? U okviru nastavnog predmeta Narodna tradicija koju izučavaju đaci u osnovnoj školi Olga Milošević, došli smo u posjet u ovom etno kutku. Danas su naši domaćini bile žene iz udruženja Mezul iz Vlaškog Dola i domaćin ovog ambijenta. Deca su ovde mogla da se susretnu sa raznim ručnim radovima koje
rade žene iz udruženja Mezul i mogli su na licu mesta da vide kako se prave i kako se veze, kako se plete i rade razni drugi ručni radovi. Deca su uživala u ovom ambijentu i svaki pokušaj izvođenja dece iz učionice je veoma značajan za đake, zato što oni mnogo brže i bolje uče na očiglednoj nastavi. Ovo je bilo u sklopu nastave Čas narodne tradicije, čiji je cilj bio upoznavanje sa starom odećom i obućom, je održan umesto učionici ovde u ovom prostoru. Ja se zovem Sara, u Olgu Milošević idem u školu. Šta si ti videla sve ovdje danas? Si videla kako vezu? Da. Si videla neke stare predmete? Da. Jesi naučila malo kako se neki koriste ti predmete? Da. Ja sam Marijan, imam 7 godina, idem u školu Olgu Milošević. A Marijane, šta si ti sve video ovde danas? Pa video sam kako se plete, kako se veže. Ja sam Stefan Radovanović, idem u Olgu Milošević, imam 7 godina. Šta si video sve ovde? Puno stvari. Starinske. Video sam navodne nošnje. Snuče. A kako se ti zoveš? Ja sam Miloš Jovanović, ja bih preporučio svi koji imaju prilike da ovde dođu i da gledaju. Ja sam Marica Radovanović, idem u školu Olge Milošević. Imam 7 godina. Šta si naučila ovde? Naučila sam da toliko stvari tarnijskih izgledaju baš lepo. Zovem se Antonina Ađić. Pa naučila sam kako su nekad žene pravile igračkice, kako su žene pravile igračkice. Ja sam Antina Ivanović, živim u naselju. Šta si videla sve? Videla sam stare torbe koje su nekad išle u školu i neke stare igračkice. I kako žene pletu nešto. Zovem se Ljiljana Jelić, dolazim ispred udruženja žena Mezul. To je udruženje kombajnera, mašinista, traktorista, ratara i voćara, ali u sklopu tome je i udruženje žena Mezul iz Vaškog Dola. Prvu ovu promociju ručnih radova i očuvanja tradicije i korena naših rešili smo da održimo ovde u Tominom etnokutku, a svaka sledeća biće kod nas na Mezulu, jer i tamo imamo naš etnokutak, naša etnokoliba, kako je mi zovemo, etnokuća, pa ćemo održavati tamo. Trudimo se da naučimo mlađe da znaju da rade ono što su radile naše bake, što smo mi od njih naučili, da prenesemo to znanje. Ko hoće može da nauči sve da radi, i vez, i heklanje, i tkanje, i pletenje, i izrada svih ručnih radova, izrada odevnih predmeta, sve. Znači sve ono što može ruka da uradi, to mi se trudimo da radimo i da prenosimo na mlađe. Danas je bilo ovde puno dece iz škole, vi ste njima malo predstavili ove... Malo predstavila i demonstrirala kako se šta radi, deca su jako zainteresovana, decu treba edukovati, deci treba pričati, deci treba pokazivati, deca su ta koja najpre nauče. Oni nemaju prilike često da vide ovakve predmete više u poselima, veoma su retki. Veoma je retko, retko se to radi, retko ko hoće da radi. Radije ovi mlađi sede za kompjuterom, a neka odvoje sat vremena za ručni rad, dovoljno je dnevno, pa bude nešto od toga. Zainteresovani svi koji bi došli mogu da se jave na broj telefona 065-43-42-338 Ljilji Jelić. I svake srede od 11 do
do tri, pola četiri, jer tako ima prevoz iz Palanke. Polazi autobus u pola 11 za Vlaški do, a u 3:15 iz Vlaškog dola. Znači, u tom vremenskom periodu svi zainteresovani mogu da dođu u centar Vlaškog dola, gde će biti naša radionica. Kad vreme dozvoli, mi ćemo se preseliti na Mezul. Kad je loše vreme, mi ćemo biti u centru Vlaškog dola. I svako ko želi da hekla neka ponese sa sobom. Besplatna je edukacija, ali svoj repromaterijal, šta će da radi, i to mora svako da ponese sa sobom. Žene su me pitali da imam prostor i turistička organizacija, mislim, u tome, znaš, učestvuje. Ja sam se odazvao, drage volje sam dao taj prostor i gledao sam još da ubacim i, pošto je to od naših sugrađana Ivan Grnčarija i ovo, i opet ću im dam podršku kad god treba za nešto. I sad kad dođu i bolja vremena u Bašti. Uostalom i vaš restoran nosi sličan naziv, odnosno nešto što je vezano za tradiciju, je li tako? Da, etno kutak plus.